dobrodošli u još jedno izdanje Detoksik emisije. Ovo su današnje priče. Da sam mogla da biram bolje, ne bih izabrala. Zapravo, ovu pesmu sam posvetila svojoj majci i posvetila sam svim majkama, jer su majke zaslužile da dobiju ovakvu pesmetinu. To je užasno što ja toliko dugo najavljam, ali eto, sprečila nas je korona, kao što sam već više puta rekla, korona nas je sprečila o tome, ali evo, konačno stiže 15 do 2 i ja prosto onako ne mogu da dočekam. Radiša Trajković-Đani i njegova supruga imaju prelep povod za slavlje. Njihov sin Miloš se oženio. Pričali smo sa Folkerom, Snajkom i Slađom, pa pogledajte šta su nam rekli. Iako je bilo kratko i malo slavlje, ono se ipak održalo. Radiša Trajković-Đani oženio je starijeg sina Miloša, a njega i njegovu suprugu Slađu uhvatili smo pre venčanja i pitali ima li treme. Mladenci, pa žao mi je što nije veliko slavlje, hvala Bogu, šta će imati uža rodbina i to je to, roditelji njeni. Posle sina, Đani je obećao da će napraviti i veliko slavlje za svojih 25 godina braka. Danas vašeg dana. Da. Jel tek sledi ono vaše obećano srebrno? Đani? 17. maj, to sam rekao, tad će ako da, dragi Bog da prođe. Da se udem ja. Ovaj đavo od korone, tad 25 godina nas. Hoće li biti veće slavlje planirano za sina? Biće opšteno da veselje. Sad nećemo sa omladinom da se takmičimo. Mi smo veseljaci, zamisli mi danas ne možemo ni muzika, ni nigde slavlje, ništa. Priču o slavlju smo prekinuli i pitali Folkera o nemilom događaju koji se dogodio prošlog vikenda, kada je prekinut njegov nastup zbog velikog broja ljudi. Pa krivo mi 100 puta pričam to, mislim, da ima zakon, ja bi, eto, ne može niko da peva nigde, zatvorite sve i čao, brat. Ako pevam, uhapsi me, zatvori me 10 godina, zatvori i čao. Oni dođeš da pevaš, ja dođeš da odradim svoj posao, jedno sad ispada ja kriv. Zatvorite se kafane, nema, ko ima muziku, zatvor, i to je to, brat. I onda, ako me neko ugodi da pevam, neka me uhapsi, to je to. Neka traži bolje, svi da prestanemo, nek se završi sve i to je to. Ispada ja da budem kriva, najbolja. Nisam kriv. Da oženi sina, da dočeka, da oženi sina. Sačekali smo mladence da izgovore sudbonosno da i čestitali im. Čestitamo! Kako se sada osjećate? Nikad bolje. Onda smo uhvatili i novopečenu Snajku Ninu, te je pitali kakvi su Đani i Slađa. Da sam mogla da biram bolje, ne bih izabrala, tako da biram. O, evo smeška. A koji pevač se nalazi na tvojoj top listi? Mislim da je to glupo pitanje. Te koga više voliš, Slađu ili Đanija? Slađu. Ništa, ono kola što ti obećao ti kupim ništa, znaš. A ti napij se od sreće, srce drugu više neće. Slađa je bila uzbuđena posle venčanja, a otkrila nam je i šta je kupila Snaj Nini. Meni je malo aritmija bila. Jeste li odrešili pjesmu za venčanje, nešto kupili? Pa kupiš. Snaj, da. Snaj, dobila poklon sada. Zašto si savjetovala? Pa pošto je zima ide, naravno mora da se lepo obuče toplo. Naravno. I za kraj ovog lepog dana Trajkovići su nam rekli kako su savjetovali sina da se ponaša u bračnoj zajednici. Prvi savjet da se ugleda na tatu, ali ne baš mnogo. Malo. Da ne vara žena da bude dobar. Ti na ruku pružila. Mlada pevačica Lena Čolak u blizini Beograda snimila je spot za novu pesmu Majko koja izlazi danas. Kome je posvećena pesma, koje glumce je odabrala za spot i zašto, kao i koji poseban dečko je bio na snimanju, otkrite u narednim minutima. Tvoje me ćutanje srušilo i evo jedva stojim, sve mi se majko skupilo.
Kao što ste već navikli, naša Detoksik ekipa stalno motri na poznate, te smo se tako zaputili u Ilandžu nadomak Alibonara, gde je mlada pevačica Lena Čolak snimila svoj spot za pesmu Majko, a evo zašto je odabrala baš ovu lokaciju. Zato što nekako me najviše mi je pesma išla uz ovakav ambijent. Naravno, ne znam da li ste intervjuisali moje glumce, majku danas glumi Milica Milša, a oca Vladan Savić. Imamo i devojčicu koja glumi mene u detinjstvu. I tako da čekam da spot izađe i da pogledate to. Poverila nam se da je pesmu posvetila svojoj majci, a tekst je za istu radio veliki muzički znalac Bane Opačić. Zapravo, ovu pesmu sam posvetila svojoj majci i posvetila sam svim majkama, jer su majke zaslužile da dobiju ovakvu pesmetinu. Bane samo ređa hitove. Iskreno da bude, mene mama naterala. Kaže, idi ti kod Baneta Opačića da ti napiše pesmu. Rekao, dobro, mama, napisat ću. Ne, zovi ti Bane. Ok, javila sam se Banetu. Rekla sam mu kakvu pesmu želim. Nisam rekla majci ništa šta ću tražiti od njega, kakvu pesmu da mi napiše. I onda ja sam mu dala instrukcije kakvu pesmu želim, kakvu emociju, o čemu da se radi. I onda kada je Bane to napisao, došla sam kod njega da čujem pesmu. Ja sam ljudi plakala sat vremena kod njega. Ja sam njega grlila kao, Bane, hvala ti, ovo je, jer sve ono što sam ja njemu ispričala kako pesmu želim, on je to napisao samo 5 puta bolje. Tako da mislim da je ova, svima kojima sam puštala, svi su oduševljeni pesmom, svima se sviđa i negde pogađa ova pesma i naravno ovu pesmu posvećam svojoj majci i svim majkama jer to zaslužuju. S obzirom da novi spot nosi filmsku priču, Lena nam je otkrila da je lično ona odabrala glumce Milicu Milšu kao i Vladana Savića. Ja sam birala lično i baš sam prezadovoljna, evo kako već snimanje, kako se odmiče snimanje, vidim da će imati, da ima mnogo lepog materijala koji će se montirati. Jedva čekam montaža da se završi. Kriva majko, što me ljubav neće, niti nekom nisi bila dete sreće. Više nego očigledno je da je pevačica upečatljiva kako svojim izgledom, pa onda i svojom muzikom. A nas je zanimalo da li bi u nekom trenutku promenila svoju boju kose. Za imidž ne bi bilo dobro nikako. Ali generalno uz tebe, jel bi to uradila? Zaista sebe ne vidim drugačije osim ovako sa ovom bojom kose. Prvi put kad sam se farbala ovako, kao bilo je wow, aj se pogleda kao wow, ovo sam ja. Tako da neću menjati sigurno boju kose. Volim sebe ovako i ne zamišljam se drugačije, čak ljudi koji me poznaju, koji me duže poznaju, s kojima se znam iz detinjstva, svi su kao ne, tebi je ovo top, ti si baš ovakva. Čolakova je svoju karijeru započela učešćem u takmičenju Zvezde Granda, a kako priznaje, bilo joj je lepo, ali i veoma stresno. Takmičenje je bilo onako slatko, ali mnogo je to stresno. To je baš veliki stres za takmičare, zato što sigurna sam da 90% pevača koji se pojave u Zvezdama Granda da pevaju 5 puta bolje nego što pokažu tamo. Postoje ljudi kojima to jednostavno ne smeta, ali većini smeta prosto kada se ceo organizam uznemiri, kada se osjeti ta trema, onda ne može čovjek da vlada svojim glasom i da pokaže ono najbolje što ima u sebi. Pošto kruže priče da je na ratnoj nozi sa koleginicom Milicom Todorović, nismo okolišali, nego smo je pitali šta je zapravo istina. Pa imali smo gostovanje jedno zajedničko na jednoj emisiji i vodila se polemika o tome šta se dogodilo, da li je ona ljuta ili nije, nije ona ljuta na mene. Zapravo mislim da nije ljuta ni na koga. Dopao joj se cover, dopala joj se pesma, tako da sve smo to rešile. A kada smo već kod kolega, mladu pevačicu smo pitali i u kakvim odnosima je sa Stefanom Đurićem Rastom. Ne poznajem jer su bilo raznih natpisa po novinama kako smo nas dvoje u vezi i kako ne krijemo naše strasti, ali to zaista ne poznajem čoveka. Čije onda? A za kraj današnje emisije prilog sa Tamarom Milutinović. Ona je bila gost Toksik televizije i bila je potpuno opuštena, pa nam je čak spremila i kafu. Uživajte! Palim sveću da se oporavi
Kao što je već svima dobro poznato, Toxic TV je uvek u službi poznatih ličnosti, te smo tako nedavno ugostili pevačicu Tamaru Milutinović u našem studiju. Bolje vas našla i hvala vam na pozivu, ja se jako radujem ovoj današnjoj emisiji. Konačno se družimo i u vašem studiju. Tamara nam je odmah priznala da se kod nas osjeća kao kod svoje kuće, pa se ponudila i da nam skuva kafu. A pa svakako ja volim, pogotovo da sama sebi skuvam kafu, pa onda i ljudima koji su oko mene, naravno. Kako ti voliš da piješ slatko? Pa ja domaću slatku, ja slabo ove sa aparata, to najviše volim domaću. Eto, eventualno neki Nes, ali domaća je moj favorit. Nisi kao Lipa Brena, volim gorku slatku, kafa mi sladak život. Ne, pa mislim, volim i gorku, ali možda pijem slatko zato što mi je gorak život, znaš kao, šalim se. Pošto smo utvrdili da pevačica kuva odličnu kafu, zanimalo nas je kako se snalazi u kuhinji kada su jela u pitanju. Pa generalno, volim da kuvam i to sam nekako povukli na mamu i na tatu, tako da snalazim se u kuhinji. Ne znaš sva domaća jela da spremiš ili? Ne baš sva, još uvek onako malo sam pasulj ostavila sa strane, zato što nešto ne volim preterano pasulj, ali dobro naučit ću i to ima vremena. Kažu kad naučiš da praviš pasulj, možeš da se uradiš. Pa ja bih pre rekla da to važi za sarmu. Mislim, ako mene pitaš, bolje sarmu da zna da napravi žena, pa onda da se uda. Hvala Bogu. Sarma, izvini, malo sam se, sarma, gulaš i tako to, sva naša tradicionalna jela, tako da... A ako je sudeći po objavama koje Milutinovićeva neretko kači na svom Instagramu, reklo bi se da i dobro mesi. Jeste, to mi je bilo prvi put da sam napravila krofne i moram da priznam da sam se stvarno snašla. Mislila sam da mi neće uspeti testo, da mi neće narasti krofna kako treba, da ovo, da ono, ali sve u svemu snašla sam se, eto. Pošto kulinarstvo ne ide bez ljubavi, pevačica nam se poverila da je veoma srećna i ispunjena, kao i da voli svom muškarcu da udovoljava i da sprema sve što on poželi. Više ne zavodim. Zavela sam. Što sam zavela sam. Mislim, šalu na stranu, apsolutno volim da udovoljim svom muškarcu. Ja imam vremena, mislim i kad idem da pevam, uvek negde nađem vremena da ispoštujem svog muškarca i da mu učinim ono što on želi da jede. Svakako ustala bi ako treba i 3 sata ranije da bih... Ti si žena za sve, nema pred tebe. Pa ja samo volim da udovoljavam drugim ljudima, volim da ljude činim srećnima, da oni budu srećni. Kao što već znamo, pevačica Romana Panić se našla u veoma teškoj životnoj situaciji zbog svoje ljubavi, a mi smo pitali Tamaru na šta je ona sve spremna zarad svoje. Pa te vrste ne, ali zbog ljubavi pristala bi na dosta stvari, mislim, kada je prava ljubav u pitanju, mislim da to nema granice i prosto eto. I za kraj našeg druženja, pevačica je iskoristila priliku da najavi premijeru svoje već dugo očekivane pesme. To je užasno što ja toliko dugo najavljam, ali eto, sprečila nas je korona, kao što sam već više puta rekla, korona nas je sprečila u tome, ali evo, konačno stiže 15 do 2 i ja prosto onako ne mogu da dočekam. Juče sam dobila prvu ruku spota i onako prezadovoljna sam. Spot je tako sladak i veseo da ne mogu da dočekam. Eto. Nova dešavanja sa estrade donosimo vam već u ponedeljak. Vi lepo provedite vikend i gledajte Toxic TV.